10 puta Milinko je bio prva frula Srbije. Proglašen je frulašem decenije. Ima zvanje majstora frule i status umetnika. 12 godina je aktivan član ansambla Bistrik. U školi frule, koju vodi u Kragujevcu, ima preko 50 učenika, a nedavno je izdao i muzički paket sa 3 kompakt diska za početnike na ovom čarobnom instrumentu. Ono što meni zaista mnogo znači, ja pretpostavljam i Milinku i svim ljubiteljima frule, da je ova muzika, zahvaljujući upravo njemu, ušla na muzičku akademiju u Beogradu. A mi večeras pozdravljamo Milinka koji nam svira Ražansko kolo i iz Banju ide pesma. Slušamo prvo pesmu, a potom i Ražansko kolo. Naravno, kolo koje je proslavio Čika Sava i koje je napisao. Milinko, izvolite.
za ansambl pod upravom Branimira Đokića.